Dečiji kulturni centar u Nišu i ove godine organizovao uoči Uskrsa radionicu bujanja i ukrašavanja jaja. Direktorka te ustanove Sanda Petković kazala je da se radionica organizuje tradicionalno na Veliki četvrtak, a okuplja decu koji imaju 3 do 6 godina. Na tim radionicama učestvuju naši saradnici iz Dečijeg kulturnog centra, deca koje su naši stalni korisnici i obavezno neko iz njihove porodice, jer Uskrs je porodični praznik, najveći hrišćanski praznik i mi uvek insistiramo na tome da se obeleži tako što će porodice stvoriti jedno zajedno, kreativno, umetničko delo. Nišlijka Zorica Cetanović je na radionicu ukrašavanja jaja došla sa svojim unucima, blizancima Vasilijem i Lazarom, koji odnedavno pohađaju Dečiji kulturni centar. Mama i tata su sprečeni, ja sam došla sa unucima malo da budemo kreativni i da farbamo jaja. Jeste li do sada učestvovali? Nisam do sada bila, oni su skoro krenuli. U Dečijem kulturnom centru tokom uskršnjih praznika biće organizovana još jedna radionica, a na toj radionici farbaće ukrašavanje jaja članica udruženja Rusa i Ruskinja. Ta jaja će nakon ukrašavanja biti okačena na drveće u parku Čair, a jaja koje su krasila deca sa svojim roditeljima, bakama i dekama biće izložena u holu Dečijeg kulturnog centra. Biće izložba uskršnjih jaja uvek kada deca prave, kada imamo neku radionicu, bilo da je to povodom Dana planete Zemlje ili 8. marta, kao što imate izložbu šešira povodom šeširijade koja je održana 3. aprila, tako će i ova jaja moći da se vide ovde u Dečijem kulturnom centru, biće izložba jaja, a onda posle određenog vremena naravno svako će odneti svoje umetničko delo svojoj kući. Petković je kazala da će u Dečijem kulturnom centru nakon Uskrsa biti nastavljene pripreme za organizovanje festivala Majska pesma i pozvala osnovce koji žele da učestvuju na tom festivalu da se prijave na audiciju.